Доброе утро. Это да. Хаосов вечер причали. Да, идемо. В смысле, да, проводим бездельную младость. Данас е понеделяк. 22. 7. 7. I ovaj... 8, pola 9, kako je sad prije 9 već? Idemo kupovati novu plafonjeru za našu sobu. A vidjet ćete, ubatit ćemo... Stari je luster se izvisio. Nije pa zrkno, nek se izvisio još... Da. Dio sajle koji ga drži je puko. I sve drugo... Ajde može smiri. Evo imam smirica. Ne možemo te nositi, gotovo. I tako, danas popodne dolazi majstor to promijeniti, još ćemo nešto za apogradu kupiti kaj bi nam trebalo riješiti. I to je to, sad drugo reći. Eto, da ponovim onu uzrečicu što bi rekli, kuća ne traži gazdu, nego radnik. I stalno vam se neke po kući dešava i to je sve. Tako da... Eto. Jednostavno je to tako i tako to mora biti i... To je tako. Nešto film ne iši, negdje. Dobro, budemo filmi da nam se... Prčkali od jela. Prčknuli. Ne, pa sad idem mi rekao, to je ova. Da, ova. Dostava. Ova, rupetina. Tako. Eto, ljudi, ti večer smo se lijepo nakupali. Nauživali, bili smo na kavu. I tako. Danas radimo to. Idući vikend, kao što smo rekli, znači nedjelja. Da samo ponovimo. Idemo u Amadeus scenu, to vam je gore na Gornjem gradu, to vam je jedan stara povijesni jezgra. Hvala Bogu, ja sam bio tamo i jedino kad se moram pripremiti na zapad. Dobro, možda ćemo negdje biti sklonjeni pod klimu, to ne znam, ne znam kak će naša prijateljica, friendica to organizirati. Naravno, mi idemo sa punom opremom. Ono je samo gošće na koncertu, mislim tako. Da to Snoopy organizira. Snoopy, da, njega ćeš upodnuti ako nisi. Kako bi se reklo, tako da ćemo mi ići sa punom opremom gore. Mališa ide kod bake taj dan. I onda bi ga pokupili drugi dan ujutro i nastavljali dalje sa našim velikim programom. A sada od velikih programa je reciklažno dvorište. Mislim da se oni puni ko šipak. A kada im ja radim? I sad ćemo mi to istovariti. I to je to. Ajde, ljubo. O, družno, zdravo. Pa bolje bi ti bilo da dijeliš eure. Jel'a, ljudi bi bili se nekako. A meni jedna treba 100 eura, mislim. Samo? Da, meni je luster počeo padat na glavu, danas mi dolazi majstor, imam kupovat plafonjer. Kaj ti pada na glavu? Ba da, od starosti se već rasteže. I tako, to će zamijenit. Pa mogo bi mi dati nekih 100 eura da... Pa ti donesem luster, ne? Zahaj ne bi išto. O, zove i domaši, to je da. Ja nemam, mislim da se rotinje. A jel?
A živati. Kome je narasao, nemoj što ovati. Sveti stričeku, dobro jutro. Ej. Još malo je provodom. Aha. Koliko je sad? A, godina... Prošla je već godina. 22 dana. A dobro, samo je toliko već. Samo što se više voli nositi nego ovo. Je, to... a more, pusti ga. Da. Pokazuje interes za vašu struku, za čišćenje. Je, je, čisti. Da. To nam bu kolega. Pa daj, sad ću vam neki dobar posao. Nešto, nešto. Neći ćemo to je poslati za ovaj... Ma, kupit ću novi. Tako. Kak se vi, kaj ima? A, vruće nam je, znaš šta. Dobro nam je bilo ovih sad. Prošli vikend i ovaj bili smo na bazenima dole. Tako da ono nekako ide, ali... Dobran bob. Ali je pečenjara... Pa neka je peč... neke sparina. Da. A imaš klimu? Ma imam ono malo, ali ne može, ne, i da imaš klimu ne mre ništa, imam ja kod stare klimu pa ništa. Znaš. Bude i to prošlo, mjesec dana i manje. A mi si isto nešto razmišljamo da bi ovo gore prodali, to je sve gore deru. To je, grede su popucale, curi na sve strane, a to treba, barem treba jedno 150 tisuća evra. To je limit. A onda nadalje, znači, samo ova njezina dole, joj to ovako možete, to ne, ne, ne može se to ovako, neće ništa onako oprije, nego kad ti radiš krov, krov... Dobro, opraću. Ovaj... Kaj bi onda razmišljati da prodaš? Da, ali treba i eto žirat gore, jer to je sad su dvije suglasnice, a s njom se i natimo, kužiš, ona neće ništa na sebe i onda smo ti mi pod skrivečki moje sad počeli režije razdvajati. Jer sad je gradsko komunalno nju priznalo, kužiš, i to je super. Da. Još moramo dignuti... Vidimo se. Sad moramo od nje dignuti iz njezinog stana. Malo. Da, Ivana, evo sad ćemo. Sad idemo. Sad nam stavljamo tur dok mama to sve. I tako, tako. Ovo je ovo. Mlada žena, 5 balica. To je djelo. Mlada sutra nas provodi. I tako. To sad, treba gore sve razvojite, onda ne znam. A gore je jebeno biti, nemaš auto, nemaš ništa, a sve na ruku. Sada pitam, sad se mogu u svi ovoj kemikali, ovoj račine. A znam, a vidim sad to rekao. A to ono, neko ima, dođe stara baka i onda da ju ne vraća, znaš. A oni dođu po to, inače gore. Ne, pa znam, zato... I tako. To godinama gore nije održavano i to ti je... Znaš, svi su išli onom logikom, to će biti jedna cjelokupna family, znaš. Ali to ti ne ide, to... Nema.
jer svako drugačije diše, tako da... Ja i supruga drugačije dišem, ona diše drugačije, znaš. Ona bi sve u kući radila, ali ne da ništa, nju ništa ne interesira. Znaš, ona bi ovo, ali para nema. Znaš, i onda je tu veliki problem. I onda je to sve prebacila na nas. Isto koji, dobro, to su i odvjetnici krivi, isto što su nas izvukli 1500 eura, nisu trebali, treba je odvjetnik to riješiti, nego odvjetnik se pravi toliko blesavim, a imao je papir kod sebe da su proglasili. Kad se ti nisi prijavila za ovaj mjesec? Nisam. Mjesec sam znao da vidim. Ajde. Evo Ivane, sad kreći. A jesam. A voliš koliko? Da. Evo je. Ti si se prijavili kad točno sve? Sve, sve. Da, 8.7. Recimo 8. Da. A onda jeste, a? Da. Tako da. A čuj, svi ti imamo probleme, svaki svoje. Da. Što je tako? Ne, odvjetnik je trebao pogledati papire kad smo mu donijeli reći, evo gotovo rješenje, odite na sud, odite ovo. Ne, ja sam dao prvo 1500 eura i molim te, sad će oni kao tamo vidjeti šta ovo, ali najbitnija stvar ti je da ti to plaćat moraš. Uplatnicu će ja opet dobiti samo umanje. Da, da. Nema ono. Oni šalju uredno. Da. Da. Ništa, ajmo. Tako da neke... Neke stvari tu nisu jasne i to je... Ali i taj sud i ta država i to sve, da oni nisu, aha, mi smo proglasili od tad i tad, stop. A ne, oni su nas utužili, molim te lijepo, i sad šta, oni su sve pobacali nove dafte. A šta je? Ne. I onda ako nekome šta kažeš, onda je to... Ne. Ja kad bi ti rekao sad koliko nas sve to košta, ti bi rekao pa jebate otkud tebi pa. Dobro, tu mama mi pomogla sve, ali... Eto, imaš raport. Aj, idemo se. Eto, dragi naši, čuli ste razgovor sa našim prijateljem iz. Što će? Već ga žele zapravo. Tako je, pravo se prvo. Sjedi pet. A sada, kao što smo rekli, u više navrata, idemo u trgovini sa razgovorom. Naš direktor kanala, lijepo se upravo lijepo vozi. I tako, razgledava grad. I sad ćemo vidjeti šta će on biti. Jutro. Jutro. I tako. Joj, ne znam šta bi čuo. Dobro. Kad se u kući vraćam, probudimo se. Petre. Ivane. Daj, pa ne možeš. Ivane. Hvala, ću biti moju dežinu. Neću. Znam da bi to nosio, nećeš se nosit, nego ćeš biti policiju. Ajde, Ivane. Spavljamo. Da? Dobro, dok se probudim.
na kad se budemo vraćali, on će spavat ko lav. Ko lav. Ne možemo ti Ivane svaki put nositi. Tok se moraš odušati. Nuti se ti. Ne. Nuti se, da. Ne. Dobro si rekao, ne nositi. Ne nositi. Ne nositi. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne, nositi. Da, bravo si, bravo. Ne, ne. Ne nositi, tako je, bravo. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. A ljutko? Ne, ne. Ljuti se ti koliko hoćeš. Ne, ne. Ne, ne. Šta, ja. Šta? Šta je s mamom? I tako. Idemo, prelazimo zebru ljudi, a vi zajedno s nama. Kad se kući vraćamo, produljimo djete. Jedan putem kravice nam svijetle. Kad se kući vraćamo, probudimo pjetle. I'm trying to tell you that it's been nothing but a thing. Tell you that. To ti dođe kao da ujutro džogiraš. Znaš. To ti tak dođe. Sad ti je rekao ortopedovanje. Da možeš trčit. Ivane, ajde dosta. Dobro je, Ivane. Dali smo ti vodi nizišnje. Izvolite sad svi. Ajde. Dosta je bilo. Doćemo doma i onda ćeš... I onda ćeš pospremat sa tatom i mamom. Da. Da, da. Ivane, što ti izvoliš? Jesi ti direktora kakvom glasom? Jesi ti to vidjela, Bogom? Jesi ti to vidjela? Kako je tu čudo? Lijepo je. Da? Reci Ivane, što je bilo? A? Što je bilo, sine? Jo.
Joj, ne znam. A da je stvarno je, Boga. Sada kad promijenimo još taj luster, onda smo fakat u led rasvjeti. U jednu ruku i bolje. Ne čio je taj viziju, pa. S tim se vozio na Hanok sada jedan. Tako da on. Kao ti je kući? O majko, Isus ovo. Da. Pa ne znam, otići možda eventualno kad vratim se u svijetu. Da ne bi ju razbio. A možemo u kafanu. Ma da, to ćemo kažem otići. Ma kad sad mi baš trebala da... Da je luster roknuo. Šta nije roknuo prije ovih vrućinja. Nego baš sad, kako nađe uvijek. Kako stvari baš pogode ono kad ne trebaju. Pa kažem ti, jak je potrebno da živi luster. Čudi me da ostaje čitan. Pa dobro. Recimo na mjesečke, pa slođenja flakom ili dekom udariš. A znam. A to su te takvi viseći luceri bili da je to bilo odmah. To su takve lucere nekad pravili Bog da na plafonu vise, a da su podu svijetu. Ti godina tako bilo moderno. Koji onaj tvoj dok nije Duško promijenio u led. Onaj luster koji se natežiš. Pa mislim bolje da nekaj drugo natežiš nego taj luster. Pa ja da šuti. Pa kaj ne. Bolje da nekaj drugo natežiš nego taj. Ja, ali taj luster bio dobar. Zato što se mogao recimo, ako si na stolu nešto sitno radio, mogu si ga pomoć? I mrkne se u glavu, da. Da, ali... Tak, da. Ne znam, ne znam. Ali zapravo za čišćenje ga je bilo lakše od koga je bilo čistiti. Jer se samo... Dakle, meni ga se nije da ostalo čistiti. Samo ga se trebalo spustiti i gotovo. Onda. Ivane, ajde, dosta je bilo. Pa ne možemo stalno tako. Ivane... Ajde, budi dobar, sad idemo kod jednog strike pogledat novu plafonjeru. Moraš i ti dat zeleno svjetlo, Ivan. Ovo se nosi i gotovo. Ako crta, ne se zacrta. Ali Ivan, ti se moraš naučiti nekada da ne možeš svaki put kad ne se zacrta što i dobiti.
on bi se stalno nosio, on bi ovo. To će možda se to zacrta, dobiti nešto od 2000 eura, to će tražiti dok ne popustimo. No, hoću da. Pa znam. Nek ide tamo, ne, pa kod koga je vidio, pa nek mu se... Ne, pa to ti primjer samo govorim. Da. On je sad 10 kila. I on sad više beba, on je sad dečko i pol čovječ. Samo kaj ovo zdravstvo i ovi svi njega prave velikim invalidom nego što je. Ivane, kad su nekad, kad su nekad djeca na selu, nije se. Ivane, ne proturječe. Ne, nek sam dere malo. Nek sam malo dere i... Ne možeš se, nosi 10 kila imaš i točka. Ivane, malo se smiri, ajde. Mama i tata moraju danas punom parom raditi. Nije isključena mogućnost da ostaneš kod bake. Znaš, da ja, da tata i mama to lijepo u miru počiste. Znaš, nije, ta mogućnost nije isključena. Da. Znači ti bake nešto drugo rekao, a sad opet nešto drugo. Znam, ali ako on meni bude tamo stvari razbacivao, ja počistim, onda nisam nije. Pa znam. Znaš. On će meni na inat, ja ću počistiti sve on potpise i onda će on doći za mene i razi. Ja sam nije. Ja sam da prekao. No to bi trebalo, takvu stalažu već možda napad. To bi trebalo biti čvršća stalaža. Sa ladicama. Trebalo bi da. Ne s tim. Ma sad ću... Krpama i s tim svine. Ne, pogledat ću ja sad, možda ima nekakav noćni odmarić ili nešto i to kupit. I da se to dopelja i gotovo. I da se igračke zatvore unutra. I kad hoće igračku, samo naučim ga da pokaže ladicu. Na ladici je napisano kockice, puzle, ne znam. Velike plastične kockice, male plastične kockice. Samo da. Uvijek ćemo da budu u različitim bojama. Da. Ladice i gotovo. I dok bude... Spremamo jednog da drži i pokazujemo. Da. Jesi šta sprema. I tako par puta i naučit ćemo. Prvo ćemo gumi ladice otvarat, a onda će kasnije da kak bude veći i jači on moć otvarat. Sam se. A ti imaš mali stan, da imaš veći. Bi on bio u neredu. On ima treći što je mali stan. Ljude koji tu mijenjamo kadara, vidjet ćete došli. Ali to bi bilo, ajmo reći ok za... Da. Za nas troje to bi bilo okej. Pa za ovo gole. Sobu. On bi imao svoju sobu, mi bi imali svoju sobu. Ma ne, nije stvar u sobu, nije stvar. Ničim, nije stvar u tome da bi on trebao. On bi trebao imati sobu i igronicu u jednu. Da. Na jednoj strani sobe krevet, a na drugoj igronicu. Kao bi onda išao tako. Da. A mi si tako neužit ne možemo ostaviti. Ivane, ajde da ostavimo. Dobro jutro. Na, ko mi imamo? Jedan ti, čekaj ti. Imamo, mislim, ovu gornju. Ili ova tu dola. Ili ova tu dola, meni se čini. I ovako. Mislim da ovako i ovako. Ne, ja mislim da imamo ovu tu, gledaj. Ovu tu.
Pa nemamo sa ovakvom brzinom. Riba, ova. Aha, da. Samo manje, ne. Mislim da je manja ona ovoga. Mislim da ne, da je to tako. Evo Ivane, da i ti vidiš kaj kupujem. Evo je pogled. Da i ti Ivane vidiš kaj komentiramo. Da, to je video, ali piše. Mislim sa bijelom. Baš ostažu sa crnim okvirem, baš da bijeli. Ako je ono? Ako je ono? Ako je ono? Ako je ono? Ima je bijeli, ali ne. Mane. Čak i nije. Tako slično imamo u boraku. Ne imamo, tako nego ovako. Da, to... Da, ali bijeli. To ne bijeli, bijeli okvir. Ne, to baš nešto, ali to znači imate više. Ovaj, LR1130 za bijeli. Znači, baterija ima više naziva, jedan od naziva je AG10, da. Drugi vam je LR1130 i taj najčešći, i još vam je jedan naziv LR54. To su svi isti nazivi za isti baterije. Samo ste rekli, ovo je najčešći. Najčešći je ovaj srednji pak. Hvala. Ampak nego u prodaje, ako kuca u Google bilo koje od ovih imena, izbacit će mu sva ta ista. Možda bi se mogla ništa. Koji još se zanimljamo? Ovo, čipoteka. A čipoteka, da bi se... Čipoteka, da, da, to je tamo kod Bukovarska. Hvala vam, Gijeko. Učenja. Dobar dan. Već ste mi dali, imate ovakvu, ali sa bijelim rubom, možda. Sa bijelim rubom, tačno. Ovo gore crnice. Da, sad ću onda i kamo kupe. Majstor nam danas dolazi. Hvala nam je ušte. A onda ovdje trenutno gdje nemam, zapravo nemam jednako bio, nemam crnu samo. Samo s tim rubom? Da, sa crnim rubom vam imam ovakvu grupu. Da. A sa ta tri nemate više tako više? Kažem, nemam ovdje. Imam ovakvu. Ovako crnu, ali veću, 42 cm, koja je ona tamo. Jedino, ja mislim, imam ovu bijelu veliku. Ovu ispod. To je isti model, samo ja ću veći. A jedan na tri, ovo da se može mijenjati? Da, ajde, ovo da se može mijenjati na tri. Ovo ne je malo skupno. Skupa je veća i jača. Da, to je da spava će sobu, to nije baš... Ovdje spava će velika, od prilike kvadrature. Cijeli stanje 44 kvadrata. Kako? Cijeli stanje 44 kvadrata. A ne znate koliko je samo spava? 3 puta 3. 3 puta 3, pa dobro, to je 9 kvadrata.
To može imamo manje, imamo bijelu manju ovako. To je samo trisa? Ne, to samo ne možete, to samo pali gasovan. Pali gasovan. A kaj, ali imate još koju sa tri ovako, koja ima sa tri? Sa tri ovo mijenjate, nema nažalost ovdje. Imao bi tamo glavno skladište, ali to ne može sad doći, ne danas. Da, nemamo, nama je lustre radi maloga, jer imamo bračni krevet i stalna sfera, a sad nam je na sajlu samo visi. A kaj imate još u tom štihu? A imate isto, ali sve će biti pali gasi, ali imate to, imate ove ovakve ovdje, ovdje. Ove, ovo vam pali gasi, gore manja, nisam tako, to sve pali gasi. Ništa vam nije za da možete intenzitet, ovo što imate za intenzitet, imate imate dobit ću takvi, ono, daljinac, ali mi je ta cijena, to je skupio puno. Ova gore vam je sredince, dođe koliko skoro 300 eura vam dođe, imam ovu. Vam dođe 126 eura, još morate daljnu se kupiti koji dođe 20 eura. Kužite. Ništa da bude u tom cijenom rangu po... Koliko tu imaš? 80 eura. Da vam prebaciš na... Kad se stoji, 50 to je bilo to. Ne znam koliko ima moje vidice. A ovo je što ima i taj crni krug, ne znam s čemu to sad je. Koliko su, aha, cijene je tu. Čekaj mi vidite. Što je 12 to? Nije isto njen. Ovo je već vidim Duška. Duška što muče samo sa njom. A to je čija, isto je Philipsova čija. Jel nju imate na lagaju? Da. A dajte nju. Mislim da ti nikad nije sa intenzitetom. Je, na tri. On je veći. Da. Ali nije bijela. Ja sam vidio da je bijela, ali nije crna. A dobro. A dobro, šta sad? Kako god. A ona može mijenjati ovaj rak. Dobro, da. Te sve. Da ne zaboravim kumica. Tu, ne moraš se nabiti. Eto si mi. Primate vizu, pa da ide u povijest. Da, dolazi opet maestro kart. Master kart. Ja više znate o tome. Lajko da će se primati. Pa dobro, to sad mi služi, da imam sad master kart i... Znači u minuti mi kada ga već sve kart, sam plaću pisu master karta. Ja to da spisam. Thank you.
Pa i ti uzdišiš. Evo, imamo neče 2 godine garancije, pa su čujete. A svako crte na kakonu vi dolazi da se spijete. A svako crte. 2 godine. A na kako mi dali 10, to najveće smo. Pa račenje tu? Nije, pa ne stane ti, vidi koja je kako ti. A meni je jedni godine. Pa vi se ovo druga nešto što je uvukio. Ali imate nekakav celotip ili nešto? Da, da, da napravite ručki su. A nešto, da. Aha, ja ću ostaviti na... na... na ručak, a ne stavim na njegu. A mogu vam reći da sam ja zadovoljan. Baš ću biti više kad ste nam govarali, bila je manja. Mislim, da. E. Sad ne znam zašto odnašiš mi evo. Mogu vam reći da sam ja dobro stvar ne govarali. Pa je, dobro je. Je, to je... A dobro proizvod, je li ne, to je stvarno ono, da, to je... Sad jedno što kaže naša nabava, vam to sad slabije naručuje, ne znam zašto. Došli su sad ove te druge, imam istike slično zgrade i onda je na ovo odlučio da mi to je. Ima to ove dobro lampu, sviđa. Ovo, to su ono, krasno. Imate viška, izvoda na zidu, možete ih staviti. Ne, ja ću se kupiti ovo i nalet kao ovdje, iznad kreve kao ovdje. Nije ovo kanje zezaj. Slamčicu odmah i iz kreve. Da. Da, dobro. Ajmo šefe, idemo. Ajde. Čekaj, ja prvo vrata, prvo vas pustim vam ja. Ništa, hvala vam puno. I vidimo se. Da možeš. Evo ljudi, opet u istom kadru, samo malo. Eto ljudi, vidjeli ste naš shopping. Da. Ivane, kada je bila pauza u trgovini, a sad opet krećemo sa pjesmama. Sad opet krećeš sa pjesmama. Da. Sad je pogotovo na gore. Hoćemo. Hoćemo se moći tu probati, čujemo ravno gore. Ma da. Pošto si ti sad pretvorena u teretnjak. Tako da... Eto, ljude, ti... Vidjeli ste i sami kaj smo kupovali. I to sve. Mi smo bili. Sad idemo doma. Moramo stvari počistiti, malo urediti. I da ćemo se tu provući. Da. Aha, sad, da. Sad ću se ja podignuti, čekaj. Opa! A da. Čekaj da ja malo podesim kadar, da se moja supruga vidi. Čekaj. Samo što mislim je muče po podu. Po podu, da.
Ali da je veća je. Puno je veća. Da. Evo Ivane, sad ćeš moć pod svjetlo spavat. Jer će moć biti smanjeno na minimum. Da. Onaj loste bi bio i bez veze. Da. Ne mreš ga smanjit, ne mreš niš. Da. Istina je. Ovo je zgodno za one sa malom djecom, a ako djete boji mraka, samo mu upališ i na najmanje staviš. I ne trebaš ništa. Da, istina. To je dobro za dječje sobe. Pa je, da. Ali ona šalica mi je zakon. Ona ću se ja priuštiti. Pa da. Ona šalica mi je turbo cool da. Kaj zovem tato? Kako? Tata, tata. On tako čudno izgovara da ono... Da, sinu, tu sam. Kaj se mi bilo? Ha? Samo sad moramo dobro razmišljati. Gdje ćemo staviti sad momentalno lampu. Negdje. Na visoko da od njega maknemo. Odnosiš gore na kat. I tamo ćeš metnuti pored one kutije. Gdje je HP pošta. Jer kad smo prošli put kupovali za Marinu, ja sam ju metnu, tako da ćeš to odnijet gore i tamo postaviti. I onda ćeš i ovaj što se smrdi. Nisi se dođe. Što mi se smrdi u desu. I tako. Već vidim duške. Isuse Bože! Pa jeste vi pozvali. Opet se kupujem tu. Ivane, pa ne tebi. Na tebe ne vićemo sad uopće. Ti uopće sad... Pa dobro je, šta je ovo? Već reći duška, kaj da ja radim? Ivane, evo nas do... Dobro je, na tebe se niko ne ljuti. A možda i neće. A dobro, Duška se voli na šaliti. Ivane... Ivane, mama je pod teretom. Kupili smo, vidio si sam. Ne lažemo ti ništa. Joj, sve to smrdi. Isuse Bože. Ja, da. Ivane... Dobro je, Ivane, smiri se. Čekaj, sad ću mi zaželi. A ti zanavjetaš malo, mali. Znaš. Ako nije po tvom, onda ajmo raspali. Ajde. Neće vodu. Ne. I onda neće se na nas tiši. Ivane, dosta je bilo. Izvoli spavati. A zubi ga boli. Tomno ruku u zube. Tak sve nešto, ono... Nega sada put, dok vas neće nositi bolje zubi. Da, to, ne, to je neka, nekakva baby provokacija. Znači... Okej, okay, ja sam mi da boli zub. Ne mogu, tu ne mogu ja... Ništa, ali da. Ne možeš baš svaki put. Neće ti se nositi odmah, ono ti guraš usta i odmah te bole zub. Ma daj, molim. Pametan je on. Nije on. On je najpametniji, on zna sve. Kako i šta pridobiti pažnju. Mada ne bi, nauči se. Biće, biće razloga da se neće moći nositi. Ivane, dobro. Mir.
vići, vići. Da se gledaju ljudi malo. Vići, vići Ivane, samo. Slobodno. To je sad bez veze, Vitolje, to nije plak. To da. Ne plače. To protestira sad. To sad protesti, to je čisti protest. Da. Istina je, Božija. Kad se zadele, mogu vas donositi, taj nebo. Znači, samo njega nositi, kupovati jelo, hranu, niti ništa. Da, i onda se... Ne može ni baka vježiti pomagati sa hranom. To nije to, nego ono... Baka može kada skočiti. Uskoči, ali ne može. Ali ne može stalo. Pričamo o samostavljenju, ne ide nešto, a onda na kraju ispada da stalno ovisimo. Dobro, deli. Sad ćemo mi stići doma. Deli se ti i samo se deli. Spavat ćeš ti. Ivane, nositi te ne mogu, dosta je bila. Ivane, mi smo sada prometu. Ivane, ne može te niko nosit. I gotovo. Malo se smiri, malo se i ti ohladi i gotovo. Ajde. Ohladi malo. A plaći. Ne, ne, plaći nek se dere. Protest. Ne, samo on ima protest. Uloži je prosjet u motu. I mi imamo Ivane nešto doma da obaviti i riješiti sve. Znaš Ivane? Nije samo briga oko tebe, moramo i stan u red, očistiti, provjetriti. Pojest nešto, ne samo skakat oko tebe. Da, da, malo se treba skulirat, ajde. To se dolazi, to se dolazi skulić da ne može dobiti zapisa. Da. Ne, se dolazi skulić, da ne može dobiti zapisa. Već više puta tako bilo. Znam, da. Mislim, bole ga zubi, činimo, možemo mi bilo minuta. Ajde, da. Bole. A znači sad promotiraš, tako? Ajde. Šta je bilo? Okay. A ništa. Jebem ti i kamenje i sandalu i sve. Jebem vas. Neuredni radnice. A ne bude. Nema. Ivana, ćeš nositi led lampu. Nema Ivane, izvolite smijeti. Jer vi je sad stavljeno. Evo ti gore. Ajde, Ivane, dosta je bilo. Tako si da. A uspavaj se, tako i uspavaj. Ivane, nositi te ne mogu. Ivane. A pjevaj. Cijelim putom. Po kući. Da sam znao, treba si oti cinoć kod baki. A ne, mi hoćemo... Ne, mi hoćemo biti dobri, onda ne zasera ona. Dobro je, Ivane, smiri se. Evo sad smo za čas doma.
Ivane, nemoj, jela si, usuhom si. I čišla si, dosta je bilo. Ajde, mir. Ivane, mir, sam rekla. Ivane, ajde, je... Sreće tatina, ajde. Pokaži tati da znaš bi dobar, ajde. Pa možete da. To je ono što je braka prije govorila. Da on se tako stavlja. Ja, dobro, dobit ćeš jaja kad dođemo doma. Dobro, dobit ćeš, koliko ćeš jaja? Sirena! Nosimo lampu. Ne možemo te nositi. A plaće. Eto, dragi naši, mi zatvaramo ovaj video. A vi, kao što smo uvijek govorili, šerajte i lajkajte. A do tada vidimo se u idućem videu.